Dobrodošli na kanal Idealni recept za sve. Danas želim za vas da pripremim jednu savršenu malu slatku torticu koja se pravi u ovom plehu od hleba. Morat ću da ga izračunam, uvijek zaboravim da izračunam pleh, ali reći vam svakako. Ova je torta bez jaja, da bih mogla i ja da jedem naravno, a i mogli bi i vegani da jedu, samo treba da promene mleko, znači mleko mogu da koriste kokosovo, iskreno najlepše je sa kokosovim, a ja koristim ovo regularno. Sad, ono što nam je potrebno jeste 200 g pšeničnog belog brašna, ovdje imam 120 g kristal šećera, 240 ml mineralne vode, preporučujem da koristite Knjaz vodu, ne, nije reklama, ali Knjaz voda za bilo kakve kolače ili posne recepte koje pravite, Knjaz je zaista jedna od najboljih. Jedna kašičica sirćeta, 10 g praška za pecivo, 30 g kakava, 100 ml ulja i prstokvat soli. Znači to nam treba za koru, a za punjenje treba će nam oko 100 g keksa, možda, ali samo možda će trebati više, reći ću vam, 100 g margarine, 50 g crne čokolade, jedna čajna šolja mlijeka, to je oko 360 ml, nemojte me držati za reč, mislim da je 350 ml, i 2 kašike kristal šećera i naravno neizbežan puding od čokolade. Pravimo čokoladnu tortu, jedna od mojih omiljenih. Hajde da pripremimo. Krećemo sa pripremom. Odmah ćemo prosejati brašno, kakao i prašak za pecivo. Ovo što vidite da je ostalo u situ su neki jako tvrdi i sitni delovi koje ja uvek bacam, preporučila bih da bacite i vi. Zbog takvih stvari uvek prosejavajte vaše brašno, kakao i slično. Sada dodajemo prstokvat soli i dodajemo kristal šećer. Ponovo ćemo sve dobro da izmešamo i da sjedinimo i pravimo malo udubljenje u sredini. Dodajemo ulje i sirće. I sada ćemo postepeno da dodajemo mineralnu vodu i jako dobro sjediniti smesu, da nema nikakvih tragova grudvica. Smesa bi trebala da vam bude gušća, u slučaju da nije, da je malo vodenastija, dodajte postepeno kašiku po kašiku brašna. Ja sam na kraju ipak dodala još 2 supane kašike, ali naravno vi tu morate odrediti sami kada budete pravili ovu smesu. Sada kada smo namestili smesu i sve lepo sjedinili da nema grudvica, sipat ćemo u pleh i ostavljamo da stoji u plehu nekih 5 minuta pre pečenja. Pleh naravno obložite sa papirom za pečenje, to je obavezno, nemojte to da preskačete. Sada kolač može da se peče na 160 stepeni oko 50 do sat vremena. Može isto da se peče i na 180, ali onda računajte da postoji mogućnost da dođe do pucanja gornje korice. I naravno prekrijte kolač sa papirom za pečenje da bih vam on ravnomerno bio ispečen i naravno da bude jako lep i mekan. Stavili smo koru da nam se peče. Ja sam je ipak stavila na 180 stepeni, pa ću provjeravati negde 30 do 35 minuta će biti potrebno da bude gotovo. Krećemo da pravimo film. Ja sam sipala oko 200 ml u šerpu, ostatak sam ostavila u šolju. Tu ću da razmotim puding i dodat ću 2 supane kašike kristal šećera. Nosim mleko da se kuva. Ja to tako radim, a naravno ima i oni koji odmah sve razmote u mleku i direktno idu odmah da kuvaju. Ja to radim ovako. Čim se bude skuvalo, nastavljamo dalje. Evo nas, skuvali smo puding.
lepije, gustije. I sada dodajemo prvo 50 g čokolade, mešamo dok se ona ne istopi, pa dodajemo 100 g margarina, također mešamo dok se on lepo ne istopi i onda dodajemo keks. Kada sve lepo sjedinimo, ostavljamo do upotrebe sa strane. Možete da stavite foliju, a i ne morate, to je već stvar vašeg izbora. Ovaj fil bi trebao da vam bude gust, ali razmaziv. Obratite pažnju na to. Treba da ne pada sa kašike, ali u isto vrijeme bi trebao da se lepo razmazuje bez ikakvih problema. U slučaju da kada se on bude ohladio, bude malo ređi, samo dodajte još malo keksa mlevenog i sve će biti u redu. Vidimo se kada kora bude bila gotova. Gospodin kući sa strane sprema ručak dok ja pravim kolač. Kora je gotova, kod mene se pekla 32 minuta. Proverite sa čačkalicom da li je gotov. Sada ćemo ga okrenuti na drugu stranu i ostavljamo ga da se potpuno ohladi do upotrebe. Kora nam se ohladila i sada je vreme da je sečemo. Prepolovit ćemo na pola. Što preciznije i što nežnije je moguće. Kao što vidite, meni je gore ispucalo, ali to ne predstavlja nikakav problem zato što ćemo to lijepo da isfilujemo i to se uopšte neće vidjeti. I neće promijeniti njen ukus. Sada ćemo filovati donju koru i imajte na umu da bi vam trebalo ostati oko 3-4 kašike fila. Kora je jako meka i jako sočna. Ja bih otkrinula samo kraj da probam, ali ne smem. Onda će i gospodin kući to želiti da uradi. Moramo to da izbjegnemo dok torta ne bude bila gotova. Moramo da čekamo. Ja sam ipak na kraju odlučila da je prebacim na ovu veću tacnu. Mnogo je lakše za filovanje. Sada ćemo preklopiti sa gornjim delom i sve te pukotine koje ja imam i ako slučajno vi budete imali, sa ostatkom fila koje sam rekla da ostavite te 3-4 supane kašike, sa njim ćemo onako lijepo da zakrpimo, da izgleda kao da se te pukotine nikada nisu ni dogodile. Kao što sam rekla, njen ukus se neće promijenuti. A i naravno ovo se neće vidjeti. Dekoracija je čudo. Sada kada smo sve lijepo poravnali, ja sam odlučila da dekorišemo sa jednim šlak kremom sa ukusom čokolade. Naravno da je sa ukusom čokolade. A vi možete da izaberete i sa vanilom ako želite. Kada se bude lijepo dekorisalo i sredilo ono kako vi to želite i ono kako vi znate, ja nemam pojma da dekorišem, ali ispalo je lijepo. Bar po meni, ne znam. Moglo je to i bolje, ali i ovako je dobro. Ja sam je držala u frižideru 2 sata. Zaista je to bilo sasvim dovoljno. A vi možete da je držite preko noći. Evo kako ona izgleda i na kraju kada smo je sekli. Ja sam oduševljena. Ukus joj je fantastičan, miris joj je idealan. Kao što sam rekla, dekoracija i nije nešto, ali ukus joj je da ne može da joj se odoli. Kod mene su tražili još. Jedno parče, očigledno da nije bilo dosta. Već sutradan sam ostala bez torte. Možda sam trebala praviti 2. Ali naravno, ja želim da je vi probate i želim da je namestite, toplo vam preporučujem. Kao što sam rekla i na početku, ako želite da bude posna i da bude vegetarijanski potpuno, samo promijenite mlijeko, koristite koje god želite, koje god da volite i koje god da koristite. Ja se nadam da vam se dopada ovaj video i da vam se dopada kako je ispala torta na kraju. Želim da vas pozovem da se subscribe-ujete ili ti pratite kanal. Pridružite se kanalu, pridružite se ovoj velikoj avanturi koje zajedno prolazimo.
Ostavite mi jedan like ili dislike, kako god želite. Obavezno mi komentarišite šta mislite o ovome ili bilo kojem drugom videu. Sve informacije i linkove koje treba da znate se nalaze u deskripciji, a tamo također vam stoji i pisani recept. Ja vam želim divan i uspešan dan. Doviđenja!